Dobro jutro kolege ribolovci, ljubitelji prirode. Evo, konačno se vreme malo poboljšalo i stabilizovalo, tako da sam promenio lokaciju. Nalazim se u Donjim Petrovcima, na jezeru koje se nekada zvalo Basijana, a koje je umeđu vremenu totalno preuređeno, renovirano i sređeno i sada nosi naziv Golden Carp Lake. Jezero je otvoreno pre nepunih mesec dana, lepo izgleda na prvi pogled, fino je uređeno. Pozicije su dobre, dakle ima platforma, ima kućica na, čini mi se, 12 uređenih pozicija. Restoran, voda deluje bistro i čisto. I ono što takođe na prvi pogled se odaje utisak da treba da se dopuni sigurno još bar pola metra. Ja idem da se raspremim, da raspakujem opremu, pa ćemo reći nešto više o jezeru. 7.20 je i nakon peripetija sa razmeravanjem konačno ću zabacim. Počet ću sa bojlama, M1, dve bojle i jedna ananas. I evo, nakon silnih peripetija oko razmeravanja najlona, prebacivanja sajle, konačno štapovi su zabačeni, malo sam prihranio mesto i onda sam dobio informaciju da riba ovde radi isključivo na gumu, jer još je mlada riba, praktično i ne zna šta je bojla. Tako da stavio sam dve udice sa gumenim kukuruzom u parfem, pa ću i to da probam. Šta reći, da u ovom jezeru zaista izgleda prelepo. Lepo je uređeno, lepe su pozicije. E sad, jedina mana je što je pecam na poziciji broj 8 i na ovom delu jezera dužina do sajle nekih 45 metara, pa treba biti izuzetno obazriv prilikom zabacivanja, jer meni je već jedno olovo ostalo na sajli. Dimenzije jezera su otprilike 200 metara sa 100 metara, s tim da ovde je možda malo uže. Na ovoj drugoj strani jezera je nešto šire. Cena dozvole za 12 sati pecanja iznosi 1500 dinara, za ceo dan je 3000 dinara. Ja pecam 36 sati, to je 4300 dinara. Dakle, cene su nešto više nego na drugim mestima, ali da vidimo da li opravdava cenu ovo jezero. Ono što je pohvalno reći da su sve pozicije prilično lepo uređene, da ova strana ima natkriven prostor sa stočićem i klupama. Struja je tu, što je sjajna stvar. Poneo sam frižider da se hladi piće, bojle i tako dalje. Tako da to je veliki plus. Za Wi-Fi internet ne znam da li imaju, ali to nije ni bitno. Ove kadice postoje na svakoj poziciji, što je sjajna stvar. Neka mnogo ozbiljnija jezera i jezera koja mnogo duže rade nemaju to, na primjer Tresetište, Smoluća, Jegrička i tako dalje. To nije velika investicija i to bi zaista svako jezero trebalo da ima, jer nemaju svi ribolovci te kadice. Pre svega glomazne su da se nose, drugo, sigurno sam da smrad od ribe ne može lako da se opere. I dobijete sredstvo za dezinfekciju ribe. Idemo sada da vidimo da li ovo jezero opravdava ovu cenu. Ukoliko se ništa ne bude dešavalo na bojlu, morat ću ja da zabacim gumeni kukuruz sa parfemom. Pošto se kod mene ništa ne dešava, idemo snimamo kod kolege. Boga mi, momački je zakovala riba. Prebacio sam i ja dva štapa na parfem, pa da vidimo, da sačekamo. Dučo, znali se koji je parfem u pitanju? Ovo neka kao divlja jagoda, šunsko oče. Dve vrste jagode. Dve vrste jagode. Snimit ćemo kolegu Dučo. Ide na levo riba. Je kod mene tajac. Dučo, kakav je osjećaj? Dobar,
Ura, učio. Evo jednog lepog mališe, pa jedno 3 kg ima, Duću, šta misliš? Pa tako. Evo, konačno, imamo ribu, posle duže vremena. Zakucao i na gumeni kukuruz. Borbena, borbena riba. Koga je? Pa daj Bože da ima 2 kg, vrat. Ima, ima 4. Mala, ali izuzetno borbena riba. Evo, na 2. Pokupio si neki najman, da? Evo ga, Duću. Sporcijaš. Ali borio se kao da je 3 puta teže. Ajmo, dečko, nazad. Ovo je druga riba. Ovo je isto neki mališa. On je desni? Da. Znači, ovaj se baš bije, ali nije veliki. E, ne si bio kakav ran, bran. Znači, mi li ove isto zakucao i ovi kako, vi šta radi sa štapom? Evo ga, mališa. Ajde, 4 kg. Bori se kao lud. Samo kratke rekapitulacije nakon 4 sata pecanja. Imao sam 2 ribe, kolega i moj prijatelj Duća na poziciji broj 9 je razvalio, imao jedno 15 komada. Tamo je očigledno dobro prihranjeno i čovjek je baš super pecao. Inače, da pohvalimo domaćine koji su izuzetno ljubazni, uslužni. Ovdje su primetni radovi, ovdje još dosta toga treba da se uradi, ali ljudi rade stvarno sve kako treba. Tako da, ovo će biti jedno lepo mesto za pecanje. Htio bih da iskoristim priliku da pozdravim dva Petra, drugare koje smo upoznali na Bečmenu, koji prate naš kanal. Momci, da vam bude bistro. A također, htio bih da najavim da već za 7 dana idemo u Grabovo, Hrvatsku, kod Vukovara. Tu bi trebalo isto bude zanimljiva ekipa. Za sad Cale, Duća, ja. A čekaju se još Boki Šanatska posla i Stole Vikend Pecaroš. Ništa, idemo da malo prihranimo poziciju, pa nastavljamo sa pecanjem. Iskoristit ću priliku da skuvam kafu za Duću, dok se ništa ne dešava. Čovjek kopi kafu, zaslužio, izvadio je preko 10 riba. Pa da se malo osveži i okrepi. Voda je provrila, kafica za Duću, zaslužio je, čovjek se napecao ribe. Opa, evo imamo ribu. Evo ga. Dobar ran, ozbiljan. Evo kako zakucava riba ovdje. Po ovom udarcu i ovo kako se bori, čovjek bi rekao da ima bar 12-13 kila. Ima borbena riba. Kao da ima 15 kila. Evo malo i kod Duće, imao je double run. Ovo mu je ko zna koja riba po redu. Uglavnom su to mališe do nekih 7-7,5 kila, ali bore se kao ludi. Duću, kakav je osjećaj posle 20. udarca? Kao pre prvi. Evo, lepo se vidiče, to je ono ga. Evo ga snimimo, tu su šrančići. Hvala.
dečkić, porcijaš, mlada borbena riba. Idemo dalje. Zapratite kanal ukoliko to niste do sada uradili. Riba se sporadično javlja. Kod uće duše mnogo više nego kod mene. Ali ja se nadam da ću malo kasnije malo bolje proraditi na mojoj poziciji. Idem sada da otvorim, da raspakujem šator i da se polako pripremim za veče i za noći. Evo, nakon 15 minuta šator je spreman. Naduvao sam dušek unutra za spavanje. Ja koristim klasičan kamperski, ne šaranski šator, jednostavno mnogo je manji kad se spakuje. Također krevet mi ne pada na pamet. Šaranski je kupim jer ono bukvalno bi pola automobila zauzao. Tako da mi i ovo radi posao. A i jeftinije, tako da eto, neko ko ne želi da da više novca može da završi posao i sa ovim. Riba je sad malo stala. Čekamo je, dati ćemo neku raketicu i valjda će doći neka na gozbu. Pozdrav za moje prijatelje šaranđije i jednog babuškara. Evo, ovdje imaju struju, tu je prekidač gore za svetlo, a i gore ima reflektor za poziciju. Frižider odlično radi, iz Lidla. Evo, to je to. 25 do 6. Duća se polako pakuje i po svojoj prilici ostaću jedini na jezeru. Trenutno se ništa ne dešava, riba je totalno zatajila, ali ako ništa drugo, bar su vremenski uslovi fenomenalni. Malo sam sad prihranio poziciju i ostaje da se nadam da će neki šaran udariti. A kad udare, to je zaista prava poslastica, jer su, bez obzira što je riba mala, veliki borci i prilično jako udare. Evo ga, jedan jako lep amur, nije veliki, možda 3 kg ima. I kao što se moglo videti, riba ovdje nije velika, ali je zaista izuzetno borbena. Idemo da ga vratimo, pa da nastavimo. Evo, počeli su prvi noćni da udaraju. I evo ga, prvi večernji ili noćni mališa, pa ima nekih 5 kila recimo, ali se borio kao da je mnogo veći. To je to što se snimanja za večeras tiče. Nastavljam sa pecanjem, naravno doći će Duća da me obiđe, ali ne verujem da ću više snimati, tako da vidimo se ujutro. Dobro jutro. Evo, drugi dan pecanja u Donjim Petrovcima, jezero Golden Carp Lake. Sinoć kada sam ugasio kameru, došao je Duća, posjetio me, bio je tu na 3-4 sata i imali smo sigurno 4-5 komada.
Nakon toga povadio sam štapove iz vode. Evo sad sam zabacio štapove. Došao je novi kolega, poziciju broj 9. Pa ćemo da vidimo da li će se danas javljati riba. Kafica je skuvana i počinjemo polako. I evo jednog jutarnjeg mališe od nekih 4-5 kila. Iznenadio me dok sam bacao raketu, tako da nisam mogao da snimim na ran, ali dobro, odmah je udario još jedan, ali promaši. Evo, danas ne odustajemo od jučerašnje taktike. Dva štapa su zabačena ka sajli, a jedan levo tamo ka stubu koji graniči dve pozicije. Od jutra su bila dva komada, nisam stigao da snimim, ali bitno da ima dešavanja. I da iskoristim priliku dok se ništa ne dešava na vodi, da pored zaista niza stvari koje su pohvalne za ovo jezero, navedemo i par mana. Dakle, ovde fali sigurno barem pola metra do metar nivo vode da se podigne. Jer, evo sad ćemo prikazati, platforma je na visini otprilike od metar i pol od vode i vrlo je nezgodno prihvatiti ribu ako ste sami na poziciji, ali na tome se radi, ono tamo upumpavaju vodu i nadamo se da će to uskoro biti rešeno. Druga mana je nedostatak prirodnog hlada, jer evo trenutno je samo malo otopilo i već je vrlo nezgodno, ali i to su domaćini uradili. Ovde je posađena jedna vrbica kao i sa druge strane i tako je na svim pozicijama i to će za koju godinu biti prirodni hlad koji će omogućiti da se sakrijete malo od sunca, jer mogu samo zamislim kako će biti kada nastupe paklene letnje vrućine. Ovaj bije kao kaubica, nevjerovatno koliko su gubi. Da. Tipo ovako. Bitno da je gore. Stvarno prelep osjećaj na štapu. Da. Da, to je. Ostao sam da. Da, da, ovaj malo veći. Ne, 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 ne plaći. Evo ovaj zakucao momački, što je najbolje, snimio sam ga. Malo je teži. Ovo je teži. Ali imamo 6-7 kila. Red u pet polako završavam sa ovim pecanjem na jezeru Golden Carp Lake u Donjim Petrovcima. Kao što se moglo videti, riba nije nešto preterano krupna, to su mališani od 5 do 7 kila, ali je zaista nevjerojatno borbena i žilava i jaka riba. Bilans je nekih 15-ak izvađenih riba i sigurno 7-8 promašaja. Riba jako čudno uzima mamac. Ono što je primetno i što su mi neki rekli, da bojla definitivno nije radila, neki kažu čak i da ne radi, sad koliko to istina vidjet ćemo. Ali sve u svemu pozitivan utisak. Ljudi rade još na ovom jezeru, ovo će, ovako nastaje za jednu sezonu, biti zaista lepo mesto za ribolov. Još jednom, ukoliko niste, zapratite naš kanal i najavim još jednom za 6 dana jezero Grabovo kod Vukovara u Hrvatskoj, naravno ako nam vremenski uslovi dozvole, tako da vidimo se, veliki pozdrav i bistro!